MDVLS, naši prijatelji, poštovani gledalci iz Lajkovca, pre svega gospodin Marko Ilić i Nikola Antić, dobro jutro. Dobro jutro, dobro došli. I vašim gledalcima. Jel ide još Lajkovačka pruga? Ide, naravno, mili ide. Ne sme, ona ne sme zakaži. Nikako. Gospodine Andriću, da nas malo podsjetite na ove odlične proizvode koje nudi MDVLS. Tako, evo da vam kažem, to su za sad naša dva produkta. Himalajska so kao osnovni naš proizvod, iz čega smo izveli začin, a mi smo razmišljali, u stvari kad smo uvezli so, da ti potrošači ili kupci koji kupuju himalajsku so, sigurno imaju potrebu i za začinu. Šta sam hteo da kažem, ako bi koristili himalajsku so, a uzimali začin neki, da je to vegeta ili ce, onda ta ishrana ne bi imala mnogo smisla. Onda smo napravili taj začin da bi kupci mogli, ako se hrane zdravo, da imaju koriste i jedno i drugo. Tako je. Potpuni užitak. Tako je. Marko, a šta himalajsku so razlikuje od ove naše, domaće? Pa razlikuje to što je ona jedina so na svetu koja je jestiva nerafinisana. Znači, to je so koja nije imala dodire sa zagađivačima i koja ne mora da se suši na 1200 stepeni. Da, nema termičku obradu, yes, nego je sam kao sirovina, već kao gotov proizvod. Yes. A vegeta? A vegeta je naša, mislite, ovaj začin, pa on je u prednosti u odnosu na ostale začine, zato što koristi... Dobro, zovemo 40... vegeta, u stvari nije vegeta, da, nego je začin, nego je začin. Dobro, da. Tako je, zato što sadrži 40% te himalajske soli i 60% sušenog povrća. Znači, bez ikakvih glutaminata, bez ikakvih pojačivača ukusa, bez ikakvih hemija. Šta kažu potrošači? Potrošači su oduševljeni na našu radost. U principu ne postoji mnogo potrošača, ovi koji su probali, a nisu ostali na našem proizvodu. Sve se pakuje, radi u Lajkovcu, je li tako ili ne? Pakujemo u Valjevu, Malina Indeks. To je ozbiljno. Sediš nam u Lajkovcu. Tako, već da kažem, ulazimo i u neke objekte, kako bih rekao, prehrambene, ne samo usko zdrave hrane. Da. Znači, segment zdrave hrane, to smo pokrili, da kažem, Srbija i Vojvodina i to je uglavnom... I kod nas u komšiluku vas ima. Tako je. Uglavnom pokriveno, ali... 40 metara. Taj začin je malo još komercijalniji, tako da nam otvara vrata i u... megamarketima i u nekim trgovinskim lancima, tako da polako se širimo. Dobro, to znači da ste dobro došli, ne može baš svako da uđe u neki lanac. Pa, trgovina, sve se to proverava, tako sve je. Se to kontroliše. Da, da, tako da. Je, tako je. Pa, na našu sreću, trend je takav da taj segment zdrave hrane je već zastupljen u svima, ili već sve više i više zastupljen u običnim prehrambenim lancima, tako da i to nam ide na ruku. I tako da Marko, šta MDVLS izdvaja od ostalih proizvoda? Pa, kako preporuku možemo da damo gledateljkama i gledalcima? Pa, gledateljkama posebno, zato što su one... Ali kažu da su muškarci bolje kuvari. Pa jesu. I bolje su osmisle ovaj začin. Tako? Pa, šta izdvaja? Izdvaja to što... uglavnom u začinima našim ovde na tržištu se ceo začin se zasniva u stvari na soli, gde je 60% soli i 17% povrća, a ostalo je sve hemija, boje i tako dalje. Naš začin je 40% zdrave soli, 60% povrća, u tih 60% povrća imate i kurkumu, prirodni antibiotik, koji je u stvari koji je dao tu žutu boju i koji je jako zdrav, to je iz porodice šafrana. Tako da i ukus mu je intenzivniji. Ja preporučujem vašim gledateljkama i gledaocima da probaju recimo u skuvanu vodu da ubace bilo koji drugi začini naši da vide razliku, kako kažem, vizualno. Evo ovde kažete, oplemenite vaše jelo zdravom mešavinom sa 84 minerala, da. To je to su u stvari minerali i soli. Himalajska soja ima 84 minerala, sve minerale sem gasova. Sad još nešto bih rekao šta je u stvari interesantno.
možda i gledaocima i onako nekom širom auditorijumu, da šta je bitno kod te himalajske stoli, šta je izdvaja. Ona naravno nije termički objedinjena, samim tim je njena ta molekularna struktura najsavršenija ili ne pokvarena, ne poremećena. I ona samim tim ne opterećuje srce i bubrege, šta je glavno problem sa soli. Zato što je termički obrađena i onda imate problem da se izbaci iz organizma. A ta himalajska sola, ona se, so se najbolje apsorbuje u organizmu i bez ikakvih problema se izbacuje i zato je, da kažemo, najzdravije ili da kažemo najmanje štetna, može i tako da se kaže. Pošto naravno sol ne valja u velikim količinama uzimati, tako da... Da, do ta... nekih 5%. Do 5 grama, pardon, izvinjam se. 5 grama dnevno. Sve trgovine, veleprodaje, maloprodaje mogu da vam se jave. Naravno, postoji Facebook stranica, postoji internet stranica. Tako je, postoji Facebook da. I internet i eto, to sve funkcioniše. Začinin je Facebook stranica, imali smo i neke nagradne igre i posjećena je stranica. A možemo i do lajkovačke pruge malo. Naravno, absolutno. Naravno. Nismo davno bili svi koji hoće lajkovačkom prugom, tako pa polako. Je. Tako je, nek skrate, nek pitaju Mile, od skoro je počeo da nosi ovaj začinjen u džepu dok šeta prugo. Dobro. Da, na to smo se dogovorili. I svi koji idemo, lepo stavimo začin i šetamo i mi ako hoćemo. Tako. Javite se, poštovani gledalci, 310.011, dobit ćete nešto od poklona. Hvala lepo što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala, predlog hvala, da hvala. Uvek koristimo ND Veles proizvode, začin i himalajsku sok. I ja se izvinjavam, samo bih još dodao da smo mi jedini u Evropi koji radimo sa državnim rudnikom ove soli. To je treba znati da je to zaista originalna himalajska sol. Da ljudi ne dođu u zabludu da je to neka prevara ili da je nešto osmišljeno, da kažem. Radi se baš o originalnoj himalajskoj soli koja je prepoznatljiva. Isto da se ljudi ne, vjerovatno može doći do toga da se neko uplaši. U njoj se vide minerali ti i oni variraju od žute preko roze do tamno sive boje. I zato je ona malo krupnija, je tako? Malo krupnija, mada mi smo uvezli so koja je, da kažem, koja spada u finu kuhinsku so, znači za momentalno. Da, bele je boje. Bele je boje, a himalajska so je isto tako varira od bele do crvene, pa da ljudi ne dođu u zabludu da to nije to. Ona je najkvalitetnija so, znači ne postoji kvalitetnija od nje. Razlika između roze i bele soli je u tome što roze ima malo više gvožđa i zbog toga ima takvu boju, minerale gvožđa, a bela je čistija u svim segmentima bolja, sem u tom gvožđu. Tako da, ako nas neko pita, mi preporučujemo kome fali gvožđe, znači posle ove soli je ta roze kao najbolje. Hvala što ste bili gosti u tim programu. Hvala vama na pozivu.